Od samog početka saradnje naša uloga je bila ta da mi izvršimo podsticaj žena u Vojvodini, u Somboru i Staparu, da se one pre svega organizuju, da ostvari svoje udruženje, da im prenesemo znanje za izradu tkanja ćilima, pre svega da im pomognemo da oni ožive svoj ćilim. Kada se saradnja između gradova Sombora i Pirota i Naleda ostvarila i kada se potpisala zapravo, pirotski ćilim je i onda brend proizvod koji je 2005. godine, zapravo 2002. godine, već proizvod sa zaštitom geografskog porekla, to je znači pirotski ćilim, a pirotsko ćilimarstvo je 2012. godine bilo već stavljeno na nacionalnoj listi nematerijalnog kulturnog nasleđa Republike Srbije. U trenutku potpisivanja saradnje staparski ćilim nema te zaštite i tu smo mi dosta pomogli, tako da već posle dve godine staparsko ćilimarstvo, mislim da je znanje za izradu tog ćilima takođe stavljeno na, pod zaštitom UNESCO na toj nacionalnoj listi. Inače, mi smo kao dobri poznavaoci ovog zanata i zapravo pirotsko ćilimarstvo, izrada pirotskog ćilima i Pirot je izvor ovog znanja, pa je nekako i normalno da se ovde uradi ta jedna kolonija koja je u proleće ovde kod nas, a u jesen je u Somboru i gde mi na toj koloniji pozivamo žene, ne početnice, jer nemamo vremena, to je kolonija od nekoliko dana i na toj koloniji nema vremena da se tek prvi koraci u tkanju stiču, nego pozivamo žene koje su iz cele Srbije, koje takođe u svojim gradovima su nosioci tog posla i tog zanata, koje dobro znaju, tako reći, da rade i da tkaju te neke njihove ćilime, njihove proizvode, ali koje nisu tako vešte, ni brze, ni umešne u zanatu kao što su ove naše Piroćanke ovde. E sad, dolaze na tu koloniju žene koje su predsednice udruženja, koje su dobre tkalje i one uče zanat ovde i sad na osnovu nekoliko godina koje imamo iskustvo, one su i same rekle kako je pirotsko ćilimarstvo zapravo milimetarsko ćilimarstvo i kako je jako teško u odnosu na ono što oni rade, ali smo mi tu njima pokazali kako treba da se vladaju zanat, jer se zapravo problemi u tkačkom zanatu javljaju podjednako i kod njih i kod nas, samo što mi imamo iskustva i sada to iskustvo prenosimo njima.